Alo, alo. Teo sam da ti presnimim poruku, da ti pomognem da se snađeš za prvu noć. Zapravo sam radio u toj kancelariji pre tebe. Zapravo baš završavam svoju posljednju nedelju. Znam da ti je možda malo nezgodno, ali tu sam da ti kažem da nema razloga da brineš. Bićeš u redu. Pa, hajde da se fokusiramo na to da te sprovedemo kroz tvoju prvu nedelju, okej? Da vidimo. Prvo tu je uvodni pozdrav kompanije koje bi trebalo da ti pročitam. To je kao pravna stvar, znaš. Dobrodošli u Freddy Fazbear Pizzeriju, magično mesto za decu i odrasle gde fantazija i zabava oživljavaju. Kompanija Fazbear nije odgovorna za štetu imovine ili osobe. Po saznanju da su se štete ili smrt desile, izneće se izveštaj u roku 90 dana ili čim se imovine i prostorije detaljno očisti, izbele i tepisi zamene. Bla bla bla. Sad, to možda zvuči loše, znam, ali stvarno nema razloga za brigu. Animatronici ovde mogu malo da zezaju noću, ali da li ih krivim? Ne. Da sam ja forsiran da pevam one iste glupe pesme 20 godina i nikad nisam bio okupan, verovatno bih bio malčić iritantan noću takođe. Znači, zapamti, ti likovi imaju posebno mesto u srcima dece i moramo da im pokažemo malo poštovanja, jel te? Okej. Znači, samo budi oprezan, umeju malo da lutaju okolo. Ostavljeni su na nekom lutajućem modu noću. Nešto oko njihovog servo zaključavanja ako su ugašeni predugo. Nekad im je bilo dozvoljeno da hodi preko dana, ali onda se desi ugriz 87. Da bome. Neverovatno je to da ljudsko telo može da živi bez čovnog grežnja, znaš. Sad, što se tiče tvoje bezbednosti, jedini pravi rizik tebi kao noćnom čuvaru ovde, ako i šta, je činjenica da ovi likovi, ako te vide posle radnog vremena, verovatno te neće prepoznati kao osobu. Vrlo verovatno će da te vide kao metalnog endoskeleta bez svog kostima. Sad, pošto je to protiv pravila ovde u Freddy Fazbear Pizzeriji, verovatno će probati da te na silu strpaju u kostim Freddyja Fazbeara. Sad, to ne bi bilo toliko loše da sami kostimi nisu puni šrafova, žica i animatroničnih uređaja, pogotovo oko područja lica. Pa možeš da zamisliš kako bi na silu guranje tvoje glave u jedno od tih moglo da izazove malo neugodnosti. I smrt. Jedini delovi tebe koji bi mogli ponovo da vide svetlost dana su tvoje očne jabučice i zubi kada iskoče na prednji deo maske. Da, ne pričaju ti ove stvari kad se prijaviš. Ali ej, prvi dan bi trebalo da bude lagan. Pričat ću sa tobom sutra. Proveravajte kamere i zapamti da zatvaraš vrata samo ako je apsolutno neophodno. Treba čuvati struju. Važi onda. Laku noć.